Dobrodošli u emisiju koju smo nazvali Znameniti Pantelejci. Ovom emisijom želimo da podsjetimo na priče o važnim ličnostima ovog kraja, čiji životi čine živu hroniku savremenog vremena. Jedan od njih je moj današnji gost. Rođen je u Nišu, proputovao čitav svet, ali se uvek vraćao svom ranču pored Nišave. Svirao sa svim znamenitim muzičarima, ja bih rekla sveta, što kaže svetski, a naš moj gost danas, Nebojša Saitović ili Nišlijama, svima nama poznat kao Neša Saita. Neša, dobar dan, dobro mi došao. Bolje vas našao, čast mi je da ste si me pozvala, jer mi kao Nišlije moramo da sačuvamo tu našu baštinu i da sačuvamo naše korene. Ja kažem, mi smo niški korenaši. Ima nas još, hvala Bogu, mada su mnogi otišli. I treba da postoji ovakva emisija da malo vratimo nadu i snagu Niša. I da ojačamo te korene koje kažeš da moramo da čuvamo. Ti si Stambolac po rođenju, ali si Pantelejac po izboru. Ja sam rođen u centru, u strogom centru Ivo Lola Ribara. To je odmah iza Radio Niša. A moj otac je dobio stan 58. Znači kad sam imao 5-6 meseci i doselili smo se u Rengenovoj ulici i tada je počeo da živi Stambol. Čuveni Stambolci. I sad ću da povežem celu priču. Znači, ti moji čuveni Stambolci su bili i čuveni po tome da su bili u to vreme pojedinačno su bili kao Robin Hood. Oni su uzimali od bogatih i davali su siromašnih. Dobro. Nije bila neka velika razlika među bogatih i siromašnih, ali se to recimo moglo setiti, ne kao sad. I naše predanje u to vreme je bilo čestito, poštenje, da ne izgubiš obraz. Taj deo Niša, taj kvart, je bio, to je bila mala Jugoslavija. Znači, tu su počele stecište prvih vojnih zgrada. Sad pričamo o Stambolcima, ili tako? Da, da, da. Rengenova ulica, to je taj deo. Samo da povežem brzoče. I, znači, tu se tu osetilo najviše, sad to možda izgleda i smešno, to bratstvo i jedinstvo. Mi smo išli na, ajde krenemo od Plaše, od Nišave da krenemo, mi smo jedan od retkih gradova čija reka prolazi kroz centar. Znači, to samo imaju Pariz, Budimpešta, jednim delom Beč i Niš. Sve ove manji gradovi koji imaju reke, a prolaze, to su potoci, nisu reke. Znači, Niš je tada imao snagu i sad se veže za Pantaleje. I mi smo svi naučili da plivamo na Niševi, ili tako? Tako je, tako je, tako je, tako je. Bile su čuvene plaže, ajde da krene malo šire. Niška banja Žereva, znači to je njihova plaža bila, Brzobrođani su imali svoju plažu, pa je onda bilo Đačko ostrvo, Žuta stena, Krivi vir, Gusar i tu se završavalo. Aha, i kod Gusara su učili kupali, ali da? Ispod Gusara, most kod, sad, gde je Grčki ambasador, dobro. Tu je bila plaža isto. Aha, dobro. Mi smo išli na Žutu stenu. Stambolci. Da. Žuta stena se nalazila na teritoriji Pantaleja. Tada nisu bile opštine podeljene i ceo grad je bio, i znali smo svi ko šta radi, sad je već druga politika, sad smo ušli u Evropu i sad se delimo. Zašto smo mi preovlađivali na Žutoj steni? Zato što smo imali obalu, a oni nisu mogli da se spuste, da se... Da tu, da se kupaju. Znači, morali su dođe na... I oni su jednostavno imali svoju, Pantelejci su imali svoju plažu iznad Krivog vira. Prema vodovodu i malo više od vodovoda, gde su Vrežnici bili. Tu su se oni kupali većinom. Ali najveća faca tog vremena i najveći čovek koji je čuvao Nišavu i čuvao svu tu prirodu je bio Pantelejac Milan. Kako je to ljudina bila? Ali čekaj, kad kažeš čuvao, šta je čuvao?
i obalu, a evo zašto ti kam čuvao. Godinješće se na žutoj steni davilo minimum 3 do 4 ljudi. Dobro. Tu je bio jedan vir koji te podvuče pod žutu stenu. Jedini ko je smeo da zaroni ispod žute stene i da vadi te leševe je bio Milan. Milan, aha. Znači, ljudina. On je, mi smo tad prvi put videli gubeni vojni čamac, jer tad je Nišava mogla da se plovi Nišavom. Nišava je bila veća. Sad ne znam da li je tok promenjen zbog Zavojskog jezera, ne ulazim u to. Pantalej je počinjao od Mosta Mladosti i ta ulica prema sad koja je Knjaževačka se zvala Maršala Tita. Još ja sam to zaboravila, to sam ti podsjetio. Prva mahala koja je bila, to je bila Jagodin Mala. Jagodin Malci su čiste Nišlije. I jedan od retkih naselja koji je bio sa desne strane obale. Znači, bili su i ovamo, ali su bila sela. Čak ni brzi brod nije bio sa desne strane, nego ja pričam sad nizvodno od Nišave, nego sa leve. Znači, to da zapamtite, jedino naselje koje je bilo sa desne strane je bilo u opštini Pantalej, Jagodin Mala, i ona je bila negde do iza Niteksa. Naniže ništa nije bilo. Znači, nije bilo ništa. Znači, iza Niteksa, ajde, nek buđe još jedno 300-400 metara. Sve kuće su naknadno napravljene. Jagodin Malci su bili... kažem, čiste Nišlije, i navešću vam neka imena, po meni značajnijih. Tu je bio Rale, koji se bavio muzikom, Milan Vilić, on je bio sekretar kliničkog centra, tu je bila Seša, njen brat Vojkan, pričam sad o Čegarskoj ulici, kasnije je Dragan Gaga, njihov brat, veoma sad poznat lik, njihovi roditelji, Čikavoja je bio direktor medicinske škole. Medicinska škola je bila sad gde je medicinski fakultet. Dobro, kada, o kojem to sad godina? Ja ti pričam 50-ih, 60-ih godina. Aha, da, ti kad si išao u medicinsku, ona je već bila ovamo, tako? Jeste, ja sam pošao u medicinsku 73. i bila je već tamo. Već je ovamo bila, dobro. Jeste, znači, to su čuvene porodice. Tu je Miša i Simpa. Tu je bio doktor Šerif. Pazi, to je par excellence gospoda. Gospoda, pazi, to... Kažem ti, nas su podelile opštine sad. I mi si opštinski družimo sad. Tad su bila druženja Niška. Zašto? Pa imali smo šetalište, imali smo korzo. Tako je. Nismo se odvajali. Tako je. Nas mlađe je okupljala Hipi dolina. Čuveni korzo je bio Pobedina ulica za najstarije Nišlije. I ovi koji su već bili u godinima i treba se žene, oni su bili gde je hotel ambasador, tu gde su oni stubovi. Dobro. Tu su bile ovi koji su baš trebali da se žene u to vreme. Ako se ti ne oženiš u 25-30 godine, ti si star. Ali koje okupljene smo mi tad imali? Isključivo pričam sad leva strana. Preko puta je Banovina, pričam za Kej. Dobro. Na Keju su bile dve fontane. Znači, jedna ispred mosta i jedna mala fontanica tu negde sad gde je Irski. Tu je bila jedna mala fontanica onako. I na ovoj fontani ovamo smo se mi kao deca kupali, a dole je bio restoran. Znači, ispod prve fontane, gde se sad spuštamo ispod mosta. Na Kej, ispod mosta, dobro. Baš ispod mosta Tvrđavskog. I bio je samo ta strana je bila. Popločano je bilo s te strane. Ovamo kod Doma mladih nije bilo. Preko puta Doma mladih od Tvrđave, znači, nije bio bedem. Bio je, mislim, podignuta i te strane nije plavila, Nišava, nego samo s ove strane
gde je, kažem, nizvodno. Prema da, prema robnoj kući, kad je bila 48. 49. ta poplava, došla je do Palilule voda. Pa bilo i kasnije, je bilo neka velika. E, tako, jesno, znam da je bilo. Pričamo prvo. Aha. A, odakle ja to znam? Ja sam se mnogo družio sa starim Nišlijama i mnogo sam volao. Ja, neću da se hvalim, ali ja toliko volim Niš da bilo, evo sad nije postojala ni jedna knjiga u 20 godina da nisu došli, da nisu došli da me pokonsultuje šta i kako. Ja jednom mesečno skupljam najstarije Nišlije, sad mi je najmlađi Nišlija 74-5 godina, znači imaju sad i ovi koji se mnogo lepo drže. Mm-hmm. 85, 86. I da ne navodim imena sad, tu je Rade Bubanj, tu je Brković, tu je moj brat Radičević, Mile Radičević, tu je Seša, tu je Sneška. Mislim, jedna elita koja je u to vreme, ne delim sad išu, Pantaleviću ponovo da se vratim, ali jedna elita koja je označila mnogo grad, Pane Simović. Pa, znaš, to je ono, onaj štof i to su ti naši korenaši za kojima ja sad idem. Ja ih skupljam. Toliko, evo ima Pera recimo koji je radio u opštini u to vreme, živa enciklopedija. Ja nisam znao recimo kod Margera sa DS grada da je tu bio studentska sala za igranke. To mi je Pera rekao. Kod Margera? Baš tu, kod, pazi... Švajcarija gde je, pa tu negdje. Preko puta. Preko puta, preko dobro. Puta Švajcarije. Aha. I mi to sve zapisujemo, sad treba da izađe jedna niška knjiga gde ću ja biti, pišu Nišlije, ali ja ću biti akter, ali zašto su mene uzeli? Zato što sam ja najmlađi. Iako imam 66 godina i mogu to da protažiram, nek su oni nama živi i zdravi i zato što su osetili da ja stvarno mnogo volim Niš. Vraćam se na Pantaleje. Pantaleje je bio jedno naselje, kažem, ta Jagodin Male je vekovima postajala, jer je odatle išao taj zemljani put koji je vodio, ajde, za Malčevo, ali Svrljig i ceo taj kraj Knjaževac, što mi zovemo Negotinska krajina već. I od njega je prolazio stari put za autoput. Prema, pričam sad od kasarne, prema Durlanu, prema, ne Durlanu, nego Komrenu. Aha, dobro. Maš, to je jedan deo, jedna trasa. Mi smo imali stari autoput, znači morao si da odeš do ureda. Dobro. Da bi ušao na autoput. Nisu bile dve trake i nisu... Komren je bio do okretnice sada prema aerodromu. Mhm. Ne, tamo ničeg nije bilo, jel? Ne, ne. To je bilo, mi smo to računali kao selo. Dobro. Ne, niko da se ne ljuti. Tu su prve zgrade napravljene sad koje su baš pred okretnicom i tu je bilo isključivo radničko naselje. Tu kod duvanske industrije, to je već, kažem, desna strana i možda se računa prema Pantaleju gore, tu su napravljene zgrade koje su mnogo stare. I tu su stanovali ljudi, inženjeri i ovi koji su radili u Duvanskoj. Te zgrade još postoje, jedna je bombardovana, ali postoje. Ništa se ne dešava u njima. Vraćam se na Pantaleje. Kako je živno u Pantaleje? Živno je tako što, naravno, bio je put prema Kosovke devojke, prema crkvi. Aha, dobro. Crkva je bila zadnja stanica. Znači, tu je bilo posle Somborski, ali napravljena je, tu je bio engleski dom, ako se sećate, i danas je to dom. Još je tu, tako je. Tako je, dom učenika. E, tu na tom prostoru je napravljen jedno naselje koje se zvalo Omladinska radna akcija. Gde su svi akcijaši tu provodili celo leto, ideja je bila babina, gde ja svake godine, i to smo povratili da živi, sredili smo. Da kažem, evo, ponovo si na toj bini, da? Da, evo, četvrta godina već, razumevanje naše predsjednice Nataše, veliko razumevanje,
I to što Nataša sve uvažava. I mi smo to oživeli, povratili smo tu binu. Na toj bini su, verujte mi, kad su bile radne akcije, u to vreme, pazi, Bijelo dugme, Zdravko Čolić, Tereza, pričam sad, to su druge republike, od naših Bajaga. I Bajaga je tu svirao? Pa, svi, nema poznatije grupe koja nije tu svirala. Aha, dobro. Pazi, Bajaga, Čorba, U-grupa, znači, tu su takvi koncerte i takve fešte bile, da to Niš pamti, pamte ljudi. Tu je ta bila mala Jugoslavija, tu je bilo, tu su se deca edukovali da izađu iz svojih republika, da odu, mi se tad nismo delili, i tu je u stvari bilo jedna eksplozija energije dobrote. Jeste. Mladost i lepot. Kako? Ti akcijaši su mnogo, a i oni su imali koristi jer su bili kursevi za građevince, za šnajdere, i tu su završavali oni. Postajali su ljudi. Znaš, taj prostor treba da se ozvaniči, treba da se sačuva. Sačuvali smo ga, možemo još da uradimo. Pričamo o Panteleju. Ja sam Stambolac i kad sam bio klinac, ja sam znao da ću da imam kuće pored Nišave. Jel da? Da, veruj mi. Ja sam znao tad. Jer sve što sam u životu ucrtao, sve mi se ispunilo. Samo treba vremena. I strpljenja. Da, vreme, i to se samo pojavi. Pošto sa leve strane, gde su... znači, moji Stambolci, naviše prema Banji, nema baš uz vodu. Ja sam plac našao kod Vrežinskog bazena. Tad su bile 3 ili 4 kuće možda u nizu. Ja sam na placu počeo da pravim kuću. Tu je bio neki objekat. I tu sam sad već 24 pune godine. I volim što sam Pantelejac, jer se ovamo baš sve urbanizovalo, od zgrada više ne može da se diše, bile su zgrade, ali je bilo prostora i znalo se koliko treba, mi smo imali tu dečije igralište, košarkaška događanja, rukometaši, stoni tenis, ba nema šta nismo imali, sem bazena, sve. Bazen smo imali u Čeir, naš baš, preko puta sad Centru turista, preko puta hale, dečiji bazen je bio. Skoro sam prošao. Pamtim taj bazen i ne veruju mi da je tu bio bazen. Ajde nešto potvrdi. Bio. Jedan od najlepših bazena za decu. Pazi, u to vreme je to bilo, ne verujem da je grad u Jugoslaviji imao takav prostor. Tako je, ja ga pamtim, kažem, ajde. Kako ne? Odmah preko puta Centru, tako je. Odmah preko puta, evo, kad se prođe, još se vidi ovo Vičano. Tako je. Tu smo mi imali, nazovimo ih neke fontanice koje su bacale non-stop vodu. Znaš, mi smo ih zvali prskalice. Srećam se. To je takav bazenčić bio da boli glava. Što je to stalo, nemam pojma. Nije ni bitno. Čair, prešetao sam svojom drugaricom sad skoro. Nisam ušao u park Čair toliko. To je tako postalo sad nekako zvanično. Nema više. Mi smo igrali tu i žmurke, kaubojci, indijanci. To je bilo obraslo drvećem, ali... znaš, ovo je Vičano, nije bilo ono da zaraste, ali si mogo da se sakriješ. Ja odraslo to znam. Mogo si da napraviš kolibicu. Sad je sve to nekako sve napravljeno, one staze gledam. Ovaj deo gde su bili mobilijari, mi smo ih zvali naše igračke. Tobogani, ljuljaške. Sve je to nekako sad zvanično. Imali smo... ako se sećate, gradsku veliku fontanu tamo, sad je ona na... Da, sećam se, ona je Lavići, je li tako? Da, ona je... Ona je bila u Čeiru. U Čeiru je bila, tako je. Tu kod pionirskog doma postoje pionirski dom, ispred još ima tu ona barakica, tu si mogao da kupiš isključivo jogurt, pogačice, znaš, za decu je bilo.
Ali je bilo drugačije, nisam ja nostalgičan, znaš, ja sam u toku s vremena i baš se uklapam. Ali, znaš, nije mi to, mi smo odrasli u Čer. Ja sam u Rengenovoj bio, ti si još bliže, tebi je detinjstvo tu prošlo. Znam celu ekipu svih ovih iz Crvenog pevca i potez dole prema Palilulu što ide, svi su dolazili u Čer. Tu smo mi nosili gitare, sedeli tu kod onog vozića tamo, družili se, znaš, mi nismo lomili klupe, mi nismo lomili te naše ljuljaške, to je trajalo. Tako, nismo bacali smeće, nego smo čuvali i volili, tako. Tu smo mi, mislim, nismo se delili, svi smo se tada družili, ali sa tom pesmom, kad je to izašlo, jer tad se već, sem velike slave Đorđa Marjanovića, pojavio se Miki Jevremović, a onda se pojavlja Kemal kao iz bajke i ubacuje te melanholične pesme, znaš, da onako nisi ni sretan, a nisi ni tužan. A onda dolazi period kad sam ja već bio prva godina medicinske i Zdravko Čolić se pojavljuje sa Gori vatra. To je bilo kakvi. Znači, po 20 gitare se iznese, koji su znali, imali smo jednu ili dve gitare, ali po 20 gitarista se tu izmenja. Tu su Mama Rock je, tad se zvala Viktorija. Dobro. I onda tu nam je bio skup. Ciga i Gagila. Ma svi, ne samo oni. Imaš ti Bodan i Žarko tu kod Crvenog pevca, kod Voždove škole, pa imaš ovamo Bajagiće, pa imaš, znaš, to je bila niška elita. Tu smo se mi preko dana skupljali. Noću ne. Onako, do 9 sati možda. Ali naše noćne svirke su bile na Keju. Ali pošto je moj Pantelej, mora da se vratim na Pantelej. Znači, šta se dešavalo na Panteleju? Dok nisu urbanizovali Pantelejsku crkvu i posekli ono divno drveće, i napravili spomen dom tamo. Još malo hvale samo da stavi i da bude motel. Jer to dvorište, tu je bilo zakon za celo to naselje. Dvorište Pantelejske crkve? Da. Tu su bila događanja takva velika. Jedno od zaboravljenih događanja je bilo 9. jula gde su se skupljali niški esnafi. I to je bila kao neka esnafska slava. Tu je bilo mnogo više cigana, ajde da kažem, Roma, koji su u to vreme bili mnogo uspešni, a bilo je mnogo i Srbi. Mi se tad nismo delili. Nikad, tako je. I šta se dešavalo? To je negde bilo 2 dana tako. Izlaze porodice, sve porodice, svi članovi porodice, stavljaju se dole ćebići, vadi se hrana, trubači su tu obavezno i 2 dana se tu uživalo. A zašto 9. jula? To je neki posebni? Pa to je ta esnafska slava. Aha, i to treba da se sačuva i da se vrati, da? Ja slavim to kući sad, svakog 9. jula. Mislim da imam i neke slike. I ti esnafi su tako znali da uživaju. Recimo, šta je meni tu ostalo u sećanju? Tu se su skupljali niški boemi. Iako su bili doktori u to vreme, veoma cenjeni, advokati, glumci. I recimo, šta sam zapatio iz tog vremena? Pesmu Čika Miluna Mitrović, interniste, koja je ostala i mnogo živi. A što ti je mila kćeri? Jele Kraskopčan, s kime si se zavadila, ubio te dan. Ne karaj me, mila mati, san je svemu kriv. Mladost bujna lako vara i osjećaj živ. Tu sam ja, tu, i ja globalno sad pričam i kažem ti, najstarije naselje u Nišu, da znate da je Beograd Bala. Znam. A onda ide Palilula, naravno. Ali čekaj, pre Palilula je bio ovaj deo ovde oko Čira.
Jeste sve. Da. Sve, sve, sve. Da. Sve. A Palilula, Jagodin Mala, da ne zaboravim, i to je veoma staro naselje. E, posle smo Crni put dole, ali to možda malo kasnije. I svaki kraj je imao svoju pesmu. I s tom pesmom su, tačno znali smo ko je iz kog kraja. Mada smo se znali. Koja je bila, stambolska? Pa mi smo imali u Stambolu na Bosforu Bolan Paša leži. To smo mi pevali. A Palilulci su već imali Žiku Čokali, oni su bili kraljevi za Starogradsku i za romansu i dan danas. Ja sviram skoro svake godine te dve niške manifestacije. Verim li da sviram bez para? Ja sam poznat i sve što se dešavalo u Nišu, sve sam bez para svirao. To nije tema sad, ali ja mnogo volim svoj grad. Ali mi smo to nešto što treba sad da sačuvamo. Kako? Pa tako mi treba da, ja kažem ti, skupljam te Nišlije. Oni se četvrtkom skupljaju u kafanu tu kod 7. julije, zaboravio sam koja, u Cvićeva. U Cvićevu se svakog četvrtka se skupljaju Nišlije. Tu je Batapera i ovaj, mislim, Dalibor, ne znam kako se zvaš. Oni su s gitarama. Ja da znam i ne mogu ja sad setim kako se zove. Nije bitno. Ja znam Kanišavi što vodi. Jeste. I, znaš, održavamo, kažem, oni su sad svi stariji, imaju... Ali treba da uključite i mlađe malo. A koga? Pa ne znam. Ima i mlađih mišlja. Pa nema ih. Nema, jel? Nema. Znaš kako, ostali su možda 5 ili 10 upalili, sve to pomrlo. Moji Stambolci su skoro svi pomrli. S Crnog puta ova deca i ne zna ko su im... Šta su im bili očevi, Palilulci, nema. Ja kažem, trebamo to kad je gradska slava i kad evo da se svi okupimo. Evo, mi se sad, ja trećeg sviram na Palilulsko veče i odmah smo organizovali nas 15-20 da sednemo posle toga, ne da idemo odmah kući. Palilulska slava je to. Tako je, nekada se sedela stolovi ili tako na ulici pa se sedelo. Znaš kako? Nisam ja pristrasan i ovo, da ti kažem, Bata Vučković je mnogo sačuvao gore. Mnogo je spasio. Naš Palilulac. I kad mu kažeš, on ima ideju šta ćemo i kako ćemo. Sprovodi se, ali to se ne primećuje. Stopili smo se u politiku. Znaš, ne mešam se, ja sam kod svih svirao političar. Nisam bio nikad u jednoj partiji. Ali... sad, kaže, možda se uvredi koše. Ne može tvoje dvorište... Neko drugi da sređuje, tako je. Tvoju ulicu. Tako je. Tvoje naselje, tvoj grad da prezentuje drugi. Ti moraš da znaš, bre čoveče, ti će sutra da se vratiš odakle si došao. Ti treba naš kad dođeš kao predsednik da nas kupiš i da kažeš, alo, hajde da krenemo. Ja ne pričam sad bukvalno za nikoga. Razumem se. Pazi, za nikoga ne pričam. Ali ja imam odličnu saradnju sa gradonačelnicom i sa Ivs. Odlično, sa svima. Znaš, ja sam takav čovek. Sve se može. Znaš, crta. Ajmo opet Pantalej. Da, ali ovaj... Kaži, pa ću ja da se... Mnogo je važno da se sačuva i ta niška baština i taj niški mer i sve je to važno da se sačuva. Ali ti nekako si otišao dalje od svega toga. Ti osnivanjem organizacije Froste se tako zove. Jeste. To je moja romska, ciganska, najde romska organizacija. To je takođe jako važno. Ne profitabilnog karaktera. To je ono što kažeš, radiš za... I vidi... Ja neću da pričam, ali moja osnova, moja organizacija je humanitarni rad. I sve što uradim, ja se nikad nisam hvalio. Došli su sami da naprave emisiju o meni i pronašli su da sam preko 1000 dobročiniteljstva imao. Znači, to ja ne kažem, to su našli. I dan danas pomažem ljudima
i ja sam sretan zbog toga. Ali nekako si shvatio kroz taj Frost, nekako pomažeš mlade Rome koji... Sve. I ne samo Rome, ali prvenstveno je počelo od toga koji hoće da se obrazuju, koji, je li tako? Jeste. Ja sam izbacio jedno 2-3 generacije, a onda su ušli ljudi koji pišu projekt. I to se onda sve promenilo. Jasno. Realizacija nula, važno da oni uzmu pare, nije to moje da pričam i oni se prepoznaju sami. Ima tu poštenih Roma u Nišu, mogu slobodno da ti kažem imena i sve, koji su mnogo pružili gradu. Nenad Jašić, pa Alija i njegova žena, zaboravio se, Ana Sačipović. Su ljudi, bre, koji karakter, bre, možeš da radiš s njima. Znaš, moji Romi su ušli u neke vode koje su... Nisu odlika Roma. Moram da se vratim Pantaleju. Vratim. Pantaleju tur kod Jagodine, Jagodinske male, imao cigansko naselje. Romsko naselje. Koje su ugasilo. Aha, nema ga sada, dobro. Nema ga. Znači, znaš kako, sad ću ti kažem tačno da je bilo. Kad prođeš most i uđeš desno prema Pantaleju kad kreneš, Jagodin malom na gore, ka Pantaleju, dobro. Prva uličica levo. Aha, koja vodi na Kastor. Koja vodi na Kastor. Tako je. Dobro. Tu je bilo romsko naselje. Tu je bio jedan čuveni konjar, zvali su ga Japan. I tu i ljudi su isključivo, imali su, kažem te, konje, služili za prevoz, recimo, tih sitnica. Treba ti se prebaci, recimo, kupio si regal iz tri dela, tam su regali, on pa tri puta se vraća. Ide, ima ona konjska kola. Znaš, od toga su živali i bili su veoma pošteni. Tu spomenuo sam taj kvart čuvena Čegarska ulica, gde je elita Niška bila i dan danas su tu gospoda ljudi. Sa desne strane su bili sve lokali. Sve lokali, bukvalno kućice koje... Lokali, zanatski, zanatske radnje ili... I zanatski, i trgovačke. Sve. Sve do Niteksa su bili lokali. Sad, gde je semafor koji vodi prema Domu zdravlja? Pre toga imaš gde je Beli Bagreb. Dobro, znam. Ta uličica, isto gospoda. Jeste. Znači, nije bilo odvajanje. Ranije su posle došli ljudi sa strane, počeli da prave kuće, naselili su u Niš i druga je priča. Ja pričam isključivo o Nišlijama i sad ću da ti povežem sve naviše. Znači, ta Jagodina mala tu, Čegarska ulica koja se račvala sa dve ulice, koja jedna je slepa, a jedna izlazi na engleski dom. Dobro, znam. Sad dom, tu su sve stare kuće. To je pravo naselje. I ovamo od škole Njegoš sa leve strane su bile privatne kuće, isto su tu nešto bile. Tu su većinom ljudi bili koji su, znaš kako, nisu bili oni radnici. Bili su možda, nisu, ajde da, ali su bili malo višeg staleža, bili su malo i mućniji. Tu, u tom delu? U tom delu. Aha, dobro. U tom delu. Nisu bile, tu su kuće bile estetski lepe, znaš, imale su dva sprata, ali ono nenametljivo. Uđeš, lepo dvorište, 3-4 stepenika, to je visoko prizemlje i malo nadogradnja. Ili su te kuće ostajale takve kao što jesu, sa jednim spratom. I još to živi tamo. Mišina kuća, od doktora Šerifa kuća, to su čuvene Raletova kuća, Vilićeva kuća, to su. I oni su svi bili, kažem ti, svi su bili fakultetski u to vreme naobrazovani.
fakultetski. Znaš, to je bilo... Ali šta je njih, recimo, odvajalo? Evo, to ću da ti kažem. Taj ceo kraj, ma Bohemija, da, ali... Oni su se mnogo bavili fizičkom kulturom. Tu je bilo gimnastičara. Jel da? Da. Tu je bilo momaka i devojaka koji su se bavili trčanjem. Nismo imali zvanično bazen za plivanje, ali te sve nežne sportove su, ti si mogla u tom naselju da nađeš. Ima to i u drugim ovim. Ali kad jedan krenu, onda ti daš inercijom, svi krenu da sva deca, ova im je idol i onda se to širi. I tad su bili pravi idoli, a ne ovi. Nekako dođu smo do kraja, ne Šosk. Da li već? I jeste, već smo došli do kraja. Ono što sam za kraj, ćeš da mi kažeš, ti da mi obećaš da sve to sada što mi pričamo, da ćeš to da sačuvaš kroz... Da, da, pravimo sad. Pravimo, to su inicirali, kažem ti, moje stare Nišlije. I oni mi prave tu knjigu. Dobro. Oni će to da sve, naravno, uz njihove priče i to će sve biti zapisano. Sve će. A sad samo za kraj moram samo ovu pesmu koju ja čuvam i koju mnogi Nišlije ne zna. Ja je stalno pevam u bilo kojoj emisiji, a kaže ovako. Ni te laže, ni te ruži, ni se s drugu druži. Kraj Nišavu samo odi muku da prebrodi. Jer te nema već odavno vere da mi poslu dušu sladiš, boljku blažiš vere. Jer te nema već odavno vere da mi poslu dušu sladiš, boljku blažiš vere. Ni te imam, ni te nemam, ni se s drugu spremam. Na tvrđavu kamen broji, muku da prebrodi. Jer te nema već odavno vere, da mi poslu dušu sladiš, boljku blažiš vere. Tu sam pesmu ja se čuvao i mnogo je volim. Hvala ti mnogo. Prođe nam vreme, vidiš kad imamo temu i kad... Yes. Pa mora da se nastavi, ili da? Pa moram. Nismo. Kažem ti, ja imam ideju da skupim te moje srednje generacije, ali znaš kako nas su prevaspitali, sad kad nemaš, nećeš da se družiš. Sramote ih. Ali to ćemo bi sve da sredimo. Ja u mojoj brvnarici sve što spremam, nikada nikome ništa nisam naplatio i nikada neću. Jer kod mene baksuz ne može da uđe. Oživeo sam likovnu koloniju Blatnika. Evo, ovo će biti druga godina. Znači, bez ičije pomoći to sve radi. I sretan sam zbog toga. Hvala ti što sam. I ja sam sretna što si danas bio moj gost. Hvala ti puno. Neša Seitović bio moj gost danas. Želim vam da uživate i u muzici i u programu televizije Zona Plus. Prijatno!